Zdravo svima, dragi moji, dobrodošli še jedan moj novi video. To pričam o maturi, evo, bliže nam se matura, 8. razred, čini mi se 4. godina, ja sam 4. godina, drugi su 8. razred, drugi su 8. I tada sam da pričam kako je to bilo kod mene. To je bilo, ljudi, haos. Znači se kad je bio 8. razred i sad, ajde sad mi idemo šta će ko da obuče i tako to. I onda svi su onako ćutali o jedno od drugih, da prosto zato što su devojčice drugim devojčicama krale ideje. I sve su išli kao idemo u Beograd, ja ću da idem u Pančevo, ovo Smederevo. Ja sam bila u fazonu, pa evo ja ću u Požarevcu, šta, tržni centar, ovo tu, pa šta ako neko ima isto, baš me briga. Ovo moje košta 20, ovo 30.000, ovo 50, bla bla bla. I ovo ja sam bila u pozornu, jao što briga. Mislim, realno to je jedan dan. I ništa. Odem ja, zakazala sam frizuru i šminku kod jednog velikog frizera u Požarevcu. Baš ima stare čiče, sam malo na tržni centar. Ljudi, tamo nije bilo ništa. Ovo mi nudi nešto cvetno. Ovo mi nudi nešto kratko, dekolte neki. Ja ravna kao daska. Da sam bila 60 kila, 8. razred, mislim, 8. razred, što daš detetu izbacuje sise, mislim. Strašni, te prodavačice su katastrofa. Samo da ti uvale nešto ti proda. I šetamo se mi i Minjin, od moja sestra školski drug, tada je držao butik. Ja dođem i ja sam videla jedan, znate ono kao, šužo. Videla sam iz 2 dela ovako mali kompletić, baby roza, onako malo ide pa prljavo roze i onda zaista je bilo prelepo. Kao uska balon suknja i gore skroz usko i ovako malo mi se videla koža i u toj boji baletanke i punđa ovako kao mali cvetići, tako me je odradio nešto. I ajde sad, sve to bilo super, sve će ono štikle, sve će, ja ću da se šminka kod ovog, ja ću kosu kod ovog, ja ću ovo. I ja sam išla kod njega zato što čovjek je najbolji, stvarno najbolji za punđe i nije sad to nešto sad zbog cene ili sad ja ću da idem, ono baš me briga, mislim, jedan dan ko svaki drugi. I odem ja kod njega i on meni sredi frizuru, ljudi, on je meni prelepo sredio frizuru, meni to nije mrnulo nigde. I krene on mene da radi šminku, tu sam stala. Krene on mene da radi šminku i sada... Znate kada je jednostavno šminkate se, volite to i kada osjetite da nešto nije u redu, ono... Radi mi obrove, nešto prstovo, ono... Ja sam bilo pozorila, stop. I on meni sad, ajde, sad završio mi sve, sad da mi stavi trepavice. Ljudi, on je mene ovdje zalepio trepavicu, tu. Ja sam ovako, otvorila sam oko i jedva ga otvora ovako sve vreme. Ja kad sam videla, mene nije bilo dobro. Ja sam rekla, samo je dobro, još kasnim, sećam se, kasnila sam jedno 10 minuta na maturu. I odam kući i mama kaže, zašto sam je dao 5.000 za ovde, kao kosa ekstra, šminka, katastrofa, popizdala ja, meni se plače, neće da idem na maturu. I dođem na kući, nije što to sad, što imam šminku, nego što moram sve da skidam od početka. Ja sam bila, ljudi, kao da žmurim da se sad šminkam, ono katastrofa mi je bilo. Ja sam skinula svu tu šminku, ja sam krenula sama da se šminka od početka. Mene zove razredna, zove drugarice, svi kreću, ono, već treba da se slikamo tamo, na jedno mjesto da smo se skupljali i svi, i treba da se slikamo i sada krenemo. I mene neće, ja sam stavila ovdje lepo sve onako crno, pa sam dole stavila ovako senčano i tako to. Levo oko ne mogu isto, nisam mogla da crtam isto. I ja gledam sad, dobro, sad ću da se unakazim, sad neću ni da ide. Ja sam se izlevirala katastrofu. I ništa, sred ima nekako bilo je skroz asimetrično. Znači katastrofa je bila. I ja krenem da stavim ovdje da je levo oko trepavicu. Trepavica neće da se lepi, još onaj aurin crni lepak. I meni nije bilo dobro, ja ovako lepi. I meni krene da suzi oko i pudra ovako. Kako sam vidjela, mene se pudra sliva, sećam se sam koristila neki
Maybelline, tako nešto, samo što izaći katastrofa, znači ni kameni puder, ništa. Ja uzem baby puder i ja to nekako sredim i mene sređe kao i svi kao kako ti je lepo, kad ljudi, meni toliko dobro šminka ispala na kraju i ta gosa, ali ja sam se toliko nervirala da je to bilo strašno. I sad sam tada to, evo, čak je prvo 10 minuta da se ispričam, pa ću kažem to sam tada. I eto, to je bilo to što se tiče moje mature u 8. razredu. I sad, evo 4. godina, šta za 2 mjeseca, mart, april, maj, ajde da kažemo za 3. Sad će matura i sad sve devojčice, jao, gde ćeš šminku, jao, gde ćeš nokte, jao, gde ćeš da kupiš haljinu, ja ću od 800 evra, ja ću od 500 evra, ja ću ovo, ja ću ono. Šta bre? Čuvat ću jednu tajnu, neću da vam kažem šta. Vidjet ćete kad bude bila matura, što ću ja da uradim. Inače, kao gde ćeš nokte, gde ćeš šminku, to stava da kažem. Pošto ja znam da radim nokte od 12. godine, inače ovo su sada moji prirodni. Ukoliko se budu polomili, ja ću da odredim na dogradnju. Ukoliko budu ovakvi, samo ću da ih lepo nalakiram i piči. Šminku ću sama, nokte ću sama, frizuru ću kod frizera, haljinu ću da sašijem, to nećete da znate kako izgleda. Jedno čekam kad bude bilo da vam pokažem, zaista je ono pristojna, lepa boja, onako baš je lepa. Ono što sam htjela da vam kažem, suština svega jeste da nema potrebe da se zalećete i da bacite tolike pare i da kukate roditeljima za neku haljinu za 500 evra da vam da za jedan dan ili cipele od 30.000. Mislim da nema potrebe jer ajde te sandale ćete možda ukoliko budu udobne ili ako ne bude udobno vi ćete da stavite sa strane, ali što se tiče haljina i svega toga vi ćete to jednom da obučete, većina vas i samo će nastaviti sa strane da stoji. Tako da iskoristite za nešto super, nešto korisno, na primjer ukoliko hoćete idete na more ili idete negde ili štekate te pare ako odete na faks da imate da kupite nešto lepo tamo gde god budete išle ili jednostavno sačuvajte pare za nešto lepo, za nešto korisno. Nemojte da bacite sve da budete sačuvaj Bože one najgore seljančure pa sad ja moram od 500 evra znači od toga. A eto, to bi bilo to, sam se to treba da vam kažem, da vam dam jedan mali savjet. Vidimo se, ćao!